Dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal i u ovu specijalnu emisiju gde imam jednu divnu gošću. To je naša poznata žena iz Srbije, u stvari mnogi je znaju, Ljiljana Mihajlović, koja je iz Kruševca, inače živi u Kanadi. I mi smo se dugo dogovarale za ovaj intervju i evo dobrodošla Ljiljana. Pa dobro te našla, da. Čekad, mada smo toliko daleko, ali da. Tebi dobro veče. A tebi dobar dan, je li tako? U Kanadi je dan. Yes. Kako si inače ovih dana? Pa nismo loše, svi ovako da ti kažem nešto, mere su se podigle sud redom, možemo da idemo gde god hoćemo, jedino što nam je vreme još hladno, kišovito i nikako, tako da smo i dalje koncentrisani kod kuće, nigde ne idemo. Ja kada pomislim na Kanadu, pošto imam dosta ljudi koji žive u Kanadi kao prijatelji ovako virtualno preko YouTube-a, svi kažu da je tamo mnogo snega i da je mnogo hladno, jer još uvek snega ima. Pa nema snega više, sad imamo malo više kišu i to, ali onako glumi, mislim, bez veze, oblačno, hladno. Tako da ti kažem, jedino što izlazim da se šetam, to je da prošetam kucu i to je to, mislim, ovako. Mere su sve podignuli, mislim, nema više nikakve restrikcije. Tako da možemo da idemo gde god hoćemo, da radimo što hoćemo, mislim, sve su podigli. Da, i u Londonu, u Engleskoj, mislim da je prva zemlja bila Engleska i mislim da je to sve smišljeno urađeno i da prva znala šta će biti Engleska, to 100% sam ubeđena, da je virus odjednom ubijen i nestao. I da pa niko više ne spominje virus. Niko ne spominje virus više. Inače, hoću da kažem svim gledalcima, mnogi tebe znaju, ali oni koji te ne znaju, Ljiljana, znači, iz Kruševca, inače, je njeno jedno dete ukradena beba, to je večita tema, izgleda, u Srbiji i u svetu, možemo tako da kažemo. To je tako problem da, u celom Ljiljana, svetu. Ljiljana, ja bih te zamolila da nam kažeš nešto o tome, pošto ja ne znam sve, mnogo puta si sigurno pričala, ali evo za ove gledalce koji te prvi put gledaju, kako se tebi desilo? Je to tvoja prva beba bila? Kada je to bilo? I tako. Možda neko čuje negde pa da zna kada je dete rođeno. Ovo je prilika da izađemo da nas deca vide. Da deca prepoznaju sebe. To je bilo dosta davno. Bilo je 75. u Kruševcu, istom gradu, dakle si ti. 3. marta, evo, 47 godine se napunilo. Sve do ulaska u porodilište, sve je bilo super. Kad sam ušla u porodilište, sve se promenilo. Znači, postao je haos. Rodila sam ćerku carskim rezom, koju niko nije video. Niti živu, niti mrtvu, niti bolesnu, kako mnogima kažu, te deca bolesna, te su sa problemima, sa nedostacima, mislim, rodila sam ćerku carskim rezom i, nažalost, niko je nije vidio, niko. Jedino što mogu da kažem, ušla sam u bolnicu u porodilište sa stomakom i izašla bez stomaka. To je jedini dokaz da sam se porodila. Znači, kao bebu niko nije video, nisam ja videla, niti moj muž, niti moja familija, znači, jednostavno, tu se zatvorio zid, nikakvo objašnjenje nismo imali, sem da je imala oštećenje mozga i da je ostala živa, bila bi nenormalna i to je sve. To je trajala ta priča do pre 12 godina. Do pre 12, je li tako? Do 2010. Samo da ti pitam ovo, moje deca su za misli rođena blizanci 3. marta. Da, moji blizanci su rođeni 3. marta, sad kad si rekao. Znači, Ljiljana, ti si otišla, ti si znala da će biti carski rez, je li tako? To bilo nisam znala da će da bude carski rez, sve je bilo, bilo je, to je 3. mart, ujutru u 7:30 sam otišla u porodilište, muž me je odvezao, nisam imala bolove, nisam imala napon, samo jednostavno krvarenje. I onda su mi dali neke injekcije da bi izazvali porođaj, pošto moj je dan bio 28. februara da se porodim. I bila sam na kontrolu par dana pre toga, doktor mi je rekao sve je super, nema problema.
počela si da se otvaraš, kada, gde živiš, ja kažem 5 minuta od bolnice, znaš i da je tehnička škola i to. I kaže, kad dobiješ bolove, napad dođi. Međutim, ja nisam dobila ni bolovni napad, dobila sam jako krvarenje. U 7:30 sam bila u bolnici, šaklo mi seko vodenjak i onda su počeli da mi daju neke injekcije da izazovu porođaj. I tako su me ostavili do 4 sata posle podne. Niti ko je došao da me vidi, niti da me obiđe, niti ko od doktora. Jednostavno, u 4 sata je došla, da li je to bila babica ili medicinska sestra, nemam pojma, uglavnom je došla, hitno moramo da te vodimo na carski rez. I zadnje što se osjećam, to je kad sam ušla u operacijnu salu, bio je čuveni Rajkovac tu, izdrao se na svi njih tamo što šta čekate, kaže, izgubit ćete ženu i to se zadnje seća. Znači, to je zadnje bilo kad sam ušla u operacijnu salu. Budim se posle kad treba da idem kući, posle nedelju dana. E sad, od onog ulaska u operacijnu salu do polaska kući, šta se dogodilo? Znači, nema nikakvo sećanje, nema ničega. Čije, niti kako se uspavljena si bila 7 dana? 7 dana, nema ništa. E, znaš zbog čega mogu da ti to kažem? Zbog toga što sam ja drugu ćerku posle 1,5 dana rodila isto na carski rez. Znači, i znam gde sam bila i s kim sam bila u sobi i sve redom. I donosili su mi i čokolade, bombone i sokovi, sve redom. Sa prvim detetom, od kad sam ušla u operacijnu salu, dok nisam pošla kući, nema ništa. Sve je prazno. Znači, niti znam gde sam spavala, gde sam bila, da sam jela, da sam išla u WC dalje. Nema ništa, totalno nema ništa. Znači, u stvari to je bilo, može se reći, planirano sa njihove strane kada sada pogledaš to. Pa znaš kako, meni nisu ništa rekli, prema tome ja sam, jedino kad sam pošla kući, oblačila sam, počela sam da plačem i naglas i vičem, svi izlaze sa nešto, ja izlazim praznih ruku. Moji roditelji, moj muž i to, rekli su mi da je njima rečeno da je dete nenormalno, sa oštećenjem mozga i dete je umrlo sat vremena posle rođenja. Nama su rekli 2 sata. 36 godine posle toga dobijam dokumentaciju, pošto nisam nikakvu dokumentaciju imala, niti otpusnu listu, niti bilo šta. Dobijam dokumentaciju od opštine u Kruševcu. Jednostavno tražila sam jer imaju nešto za umrlo dete i oni meni daju izvod iz knjige rođenih i kažu pa ovo dete nije umrlo, ovo dete živo. E tako je počela moja borba 2010. Znači, tebi nikad niko nije rekao dete je umrlo, ništa, samo rekli ideš kući, je li tako? Yep. Kad sam zadnji dan, posle 10 dana... To je nevjerojatno da žena i kad je bolesna od drugih bolesti, kad se nije porađala, da bude uspavana 7 dana, da se ničega ne seća, pa to je prosto neverovatno. Pa slušaj ovako, pogledaj, ajde, i neka je, da pođemo s ovom temom, da je dete umrlo. Da. Znači, ne bi me oni ostavili da ležim na porodilište gore gde su žene sa bebama, to bi bilo krajnje nehumano. Znači, morali su da me spuste dole na ginekološku. Tačno. Na ginekološku imaš posetu. Tako, imaš posetu, može da ti dolazi familija, muž, koga imaš, može da ti dođu u posetu. Znači, tih 10 dana nikog nije došao u posetu da me vidi. Niti da je mogao da uđe da me vidi. Zbog čega? To je veliko pitanje koje meni niko u bolnici neće da odgovori. Zašto niko nije... Izgubila sam dete, valjda treba ti oslonac familije, oslonac muža. Mislim, zašto niko nije bio pušten? Da, razumem, zato te im pitam za tih 10 dana, jer mi deluje, znaš što je, neverovatno. Znači, ništa. Ali vidiš kako, njima je rečeno, nemojte da plačete, Ljiljana je u teškoj situaciji, beba je sa oštećenjem mozga, da ostane živa, bila bi nenormalna,
i svakojake gluposti, znači, ali niko to dete nije video. Znači, ni rođeno, ni živo, ni umrlo, ni bolesno, niko. Znači, u onom periodu od sat vremena, kako su oni znali da dete ima oštećenje mozga? Abdukcija nije rađena. Mislim, 75. godine abdukciju nisu ni radili. To sam saznala tek 2010. kad sam počela da skupljam dokumentaciju. E sada, preskočit ćemo posle period, nego samo posle godinu i po dana se rodila drugo dete. Čerku. Posle godinu i po dana sam rodila drugu dete, nju sam, isto čerku, nju sam održavala 9 mjeseci trudnoću da bi mogla da je donesem na svet. I to, i posle 2,5 godine napustila sam Srbiju, otišla sam za Kanadu 78. i mi smo živjeli sa jednim utiskom da eto, izgubili smo dete, umrlo je zbog toga što je imalo oštećenje mozga, što je, ne bi bilo normalno i sve to. I to je trajalo, mada mi nikad nismo prihvatili da je dete umrlo. Nikad nismo mogli da se pomirimo sa tim. Valjda i sama znaš kako to na zapadu radi. Ti moraš da imaš jedan closure kad ti neko umre. Znači da vidiš, da vidiš tu osobu, da ga prežališ, da kažeš zadnje ono goodbye ili doviđenja, da ga sahraniš. I mislim da ti imaš jedan closure sa tvojom dušom i svojim srcem. Mi to nismo imali. I zato mi ne možemo, nikad nismo se suočili sa tom situacijom da je možda naše dete umrlo. Ja ne kažem da su sva deca umrla i da su sva deca oteta, ali skupljanje dokumentacije i svega ali, onoga što... Izvini, ali ti nisi sumnjala, u stvari, narednom periodu, bilo vam je teško, naravno, dete umrlo, ali ti nisi sumnjala da je možda dete oteto, ukradeno ili tako, ali tako? Pa znaš kako, tad se nije ni pričalo da je dete ukradeno. Ti živiš sa nekim bolom, nekom prazninom, ali ne znaš kakvu prazninu imaš. Da. Ti ne znaš od čega je ta praznina. Znači, ti to tek shvatiš posle mnogo godina. Znači, ja sam došla u Kanadi i kupila sam jednu bistu devojčice i ja to imam 43 godine u mojoj kući, u mojoj dnevnoj sobi. Mi smo pored biste stavljali cveće i kad je rođendan i sve redom, Uskrs, sve to. Mi nikad se nismo, mi smo uvek mislili da je ona negde tamo. Da. Kazat ću ti jednu situaciju koju sam osetila kad sam pošla za Kanadu 78. i 2010. 78. godine kad smo pošli za Kanadu, osjećala sam da nešto, kako da ti kažem, prazno u meni, da nešto ostavljam, da nešto sam zaboravila, da nešto ti fali, znači, nešto ti fali. Tako sam isto 2010. godine osetila kad sam dobila prvu dokumentaciju i kad sam pošla kući posle 3 mjeseca, osetila sam isto, da opet isto ostavljam nešto. Da opet nju ja jednostavno ostavljam u Srbiji. To je veoma jedan čudan osjećaj koji ne možeš moraš da doživiš da bi to mogla da opišeš. Da, ali znaš šta, mogu da te razumem? Zbog toga što mi se mnogo puta dešava kada nešto treba, znaš ono kada, kada osjećaš da si nešto zaboravio, da nešto si zaboravio, razumeš? Sad je tvoj osjećaj još veći pošto je dete, što je deo tebe. Pa ali... sad je svake godine sve teže i teže, mislim svake godine sve teže, svaki put kada dođem, ja svake godine idem za Kanadu, za Srbiju i ostanem po 2-3 mjeseca i onda svaki put kad polazim, ja opet osjećam kao da je, kao da sam ja ta koja nju razočaram, opet je nisam našla, opet je nisam povela sa mnom. Ne mogu da ti objasnim, to je veoma čudan osjećaj. Znači, to je veoma čudan osjećaj. Kaži mi, da krenemo sad od ovoga, kako se desilo da si ti posumnjala da je tvoje dete jedno od tih, taj period? Kako... Pa, znaš kako, da ti kažem nešto, 2004. godine pozvala me moja rođaka i kaže da se priča o otetim bebama, znaš. I onda smo mi počeli da budemo u nekom haosu. Između
otetih beba i doktora ono što ti je rekao. Znači, prvo ne možeš da veruješ da doktor može da ti uradi tako nešto. Mislim, doktor da ti uzme dete, da ti otme dete, da ti proda dete, pa to je van pameti. Sama živiš na zapadu, to je misaona imenica. Znači, nema šanse, mislim, odgovornost je velika i tako. Znači, to je počela ta borba i onda 2010. sam ja išla za Srbiju na godišnji odmor i vadila novi pasoš i novu ličnu kartu s onim čipom. Ja onoga, pošto mi nikad nismo nikakvu dokumentaciju dobili od bolnice, zašto je dete umrlo, zbog čega je umrlo, mada nisu dali ništa ni sa moje drugom čerkom, isto tako, nikakvu informaciju. I ja pitam čovjeka u opštini i kažem, jel imate nešto kad dete umre, gde je to dete, gde je otišlo i to. A on meni kaže, pa kako da nemamo, imamo mi sve to. I ja počnem da tražim i on meni da izvod iz knjige rođenih i kaže, pa ovo dete nije umrlo, ovo je dete živo. Jao Bože, draga. E, to je 2010. je bio smak sveta. Znači, to je bio haos. Koliko bi ona tada imala godina? Koliko ima u stvari? 36 godina bi ona. 36 godina. 36 ja. Godina bi ona imala. I i to je bio haos. Mesto 3 nedelja u Srbiji ostajem 3 meseca. Počnem da jurim za dokumentaciju, sve. I onda je se počelo da su se kockice sklapaju. Kao i sama što znaš, tamo je veoma nemoguće dobiti nešto. Uvek su neke poplave, izgovori, van pameti. I dobila sam prvu prijavu deteta matičnoj službi. Prijava deteta ide, dete se rodilo, čerka mi se rodila 3. marta, a prijava ide 1. aprila, znači skoro mjesec dana. I kaže da se dete živo, rođeno, izlazi iz bolnice 1. aprila vakcinisan. Sada sam se naježila, verujem. I onda je, to je bio haos. Mislim, ne mogu da ti, to je psihički jedan haos iz koga ne znaš kako da izađeš. Mislim, da. To je prvi šok, prvi udarac svega i onda kažeš, ja celog života nisam osetila da je to dete umrlo. Da li zbog toga što stvarno nije umrlo? Onda ne znaš, ti počeš da preispituješ sebe. Znaš, pa onda nekad se pomisliš da ja to ne izmišljam, ne osjećam. Znaš, boriš se sa sobom, boriš se sa osjećanjima, boriš se sa nevericom da je mogao doktor nešto da uradi. Mene je porodila Hajdana Milošević i Zdravko Jovanović. Hajdana je bila moja komšika. Ja sam stanovao pored. Moj brat i njen sin su odrasli zajedno. Igrali se zajedno. Znači, u šoku si, ne znaš gdje da se okreneš. Znači, i onda je to počelo tako, gledaš dete 36 godina, ideš kroz Kruševac i svako žensko dete koje prođe tako, gledaš koje starosti, zevaš onako i gledaš da nije to moje, da liči na moje. Znaš, uđeš u jedan košmar i ne znaš kako da izađeš. Znači, ne postoji uopšte umrlica, da je dete umrlo, uopšte ne postoji. Dobila sam ja posle umrlicu, ali sasvim drugačije. Vidiš, to je bio prvi dokument koji sam ja dobila, da je izvod iz matične knjige rođeni, da je dete rođeno živo. I to i onaj čovjek meni kaže, u matičnom kaže, ovo dete nije mrtvo. I dobijem prijavu deteta koje je otišla skoro mjesec dana po izlasku da je dete vakcinisano. E, onda počinje sve. Onda počinje bolnica, matična služba, a gradska arhiva, da skupljaš dokumentaciju što više možeš, da sklopiš kockice. I onda sam dobila, pošto sam otišla u opštinu i napravila haos tamo, oni meni kažu, pa pošaljite, kaže, pa vaše dete živo. A ja kažem, pa dobro, sad ja igram jednu njihovu. Pa kažem, jeste živo je. Pa kaže, de je? Ja kažem, sa mnom u Kanadi.
Sad ja igram njihovu igru. A meni u opštini kaže, pa dobro, kaže, pošalje nam svu njenu dokumentaciju da je mi uvedemo proprilo onako kako treba u matičnu knjigu rođenih. Ja ih gledam i ne mogu da shvatim da s njima nešto nije u redu. I pitaju me, pa kako se odvala dete u Kanadi? Kažem, lepo, za ruku. Namerno im kažem, zato što oni nisu znali da je dete mrtvo. Oni nisu znali da je dete vodi se mrtvo. Pa su morali čak da idu u SUP da traže moj prvi pasoš s kojim sam izvala čerku iz Srbije kad smo otišli 78. I onda je počela tu svađa u opštini, natezanje, hoću da vidim ostalu dokumentaciju. Kaže, nema ništa više. Ja odem u gradsku arhivu i kažem ženi u gradskoj arhivi, mora da ima još. Znači, mora da ima još dokumentacije. I ona meni napravi jedan period od dan, dva, kaže, dođi, mi ćemo da pogledamo svu dokumentaciju šta ima. Dolazem ja posle dva dana, žena me gleda i ne zna šta da mi kaže. I kaže ovako, gospođo, mi ovakav slučaj nismo imali nikad. Ja ne mogu da objasnim da se dete dva puta rađa u dva različita vremena. Jedno se rađa u 4 sata, a jedno se rađa u 4:20. Prvo dete se prijavljuje odmah 4. marta, zamisli, manje od 24 sata ona je bila već zavedena u matičnu knjigu. Znači, rodila se 3. marta, 4. marta je već bila zavedena u knjizi da je rođena u 4:20, živo žensko dete. Posle 4 dana ide umrlica u kojoj piše da je moje dete zadnje prebivalište bilo na našoj adresi i da je dete umrlo zato što se udavilo u plodovoj vodi. Jo Bože, dragi. Dete rođeno carskim rezom ne može da se udavi. Prvo, ne može da se udavi posle sat vremena u plodovoj vodi. A drugo, sva deca žive 9 meseci u stomaku u toj plodovoj vodi. Može da se naguta vode, a ne može da se udavi posle sat vremena da se udavi u plodovoj vodi. I što je najgore, pečat umrlice kad je matična služba primila umrlicu je 1974. a ne 75. I na njoj piše, što je najtragičnije, na njoj piše, ne piše, nema abdukcije, nema ništa, na njoj piše rodbina obaveštena, obavljena bolnička sahrana. Bože, dragi. I sad ti kažem, 12 godine od 2010. do prošlog leta, ja svake godine tražim od bolnice da me objasni bolničku sahranu. Kako je obavljena ta sahrana? Pa kaže, pa smo je bacali smo decu, pa kad onda skočiš i kaže, pa gde ste bacali? No, nismo, pa spaljivali smo. Pa Kruševac nema krematoriju. Pa ja kažem, šta ste spaljivali? Jedino ste mogli da je spalite u kotao da grejete bolnicu. Pa nismo. To je tako bilo i dan danas posle 12 godine. Oni ne mogu da objasne gde je to dete. Šta je bolnička sahrana? Da. Ja njima kažem svima, imali smo sednicu sa upravnim odborom bolnice 2019. I jedno glavno pitanje je bilo da nama svima objasne šta je bolnička sahrana. Oni niti mogu, niti znaju da objasne šta je bolnička sahrana. Ja njima kažem, hoćete da vam donesem rečnik da vidite šta znači sahrana. Znači sahrana. Ako ti obaveštavaš moju rodbinu, ti znači trebala je rodbina da dođe na tu sahranu. Da. Ako ti kaže, rodbina obaveštena, bolnička sahrana. Znaš šta mi nije jasno isto? Recimo, ja sad razmišljam, kažeš prijavljeno dete. Ja ne znam da li ikada moju decu bolnica prijavila, ja to ne znam. Ali ja znam da kad sam ja se porodila, izašla iz bolnice i moj muž je otišao u bolnicu da prijavi decu. To znam. E, vidiš kako. To je najtragičnije što oni su radili. I to ti kaže šta su oni radili. Naprimjer, jedno dete koje je umrlo
u bolnici, da li pri rođenju i posle rođenja, nijedan roditelj nije mogao da ode dete da dobije dokumenta umrlicu, pa da ode da prijavi. U to vreme se prijavljivala deca, roditelji su. Nisu imali kompjutere kao danas. Da. Znači, mora se da dobiješ dokumentaciju, prvo da je rođeno, da ga prijaviš rođeno. Pa onda moraš da dobiješ umrlicu, potvrdu o smrti, pa da ideš da prijaviš dete da je umro. To mi nijedan od nas nismo dobili. Znači, zato ti kažem, to me čudi, to mi je baš onako, još pogotovo što se dete prijavljuje dva puta, pazi, još to nemaš pojma, živiš ceo život, ti ne znaš da tvoje dete je prijavljeno dva puta. Ja, e sad vidiš, kad sam ja to počela, znači dobila sam prvu prijavu od 1. aprila, pa onda prijavu od 4. marta, sa dva različita vremena rođenja, u jedno se rađa u 4:20 i umire u 5. Znači, to je lažno dete. To je lažno dete. To moje dete se 1. aprila ponovo rađa u 4 sata, a to je vreme u koje se rodila, zato što kad dobiješ dokumentaciju, porođeni protokol, pošto se ja rodila carskim rezom, imaš operacioni protokol, ti sad skupiš tu svu dokumentaciju i počneš da sklapaš kockice. Da, da. Znači, onda imaš prijavu deteta matičnoj službi i ono što si uspa da dobiješ. Naprimjer, ja sam uzela mi je 2 godine, znači 2010. sam počela, 2012. tek dobijam iz operacione sale onaj protokol. To mi je trebalo da pišem, ne znam, najmanje 10 zahteva, da na kraju idem da zovem i zdravstvenu inspekciju, da od njih teram da traže. I to, znači, 2 godine mi je uzelo da 3 puta odem za Srbiju da bi ja dobila iz operacione sale onaj izveštaj. E, tu piše da je dete rođeno žensko, živo, 3 kilograma, 51 santimetar, proplakalo, prodisalo. Ni u jednom redu ne piše da je dete bilo kritično, da je dete bilo bolesno, da je bebe imalo neki poremećaj. Ništa, ništa. Samo ovo još da te pitam. To kada si dobila prvi izvod iz knjige rođenih, tamo piše otac taj, majka ta, rođeno tad i tad, sve piše živo dete. Znaš šta mi nije jasno? Možda ćemo kasnije da dođemo na to. Međutim, nije mi jasno, to dete, recimo, mora da negde bude zavedeno kasnije, pošto je živo, da. Razumeš? Da ono ima izvod, jer to dete mora dobije isti taj izvod. Ne mora da dobije taj izvod. Vidiš, dete se rodilo u 4 sata 3. marta. Prva prijava ide, ja sam se porodila u 4 sata posle podne, pod totalnom amnezijom. Znači, totalno sam bila opijena i sve. Prijava rođenja ide, već je sutra zavedena u matičnoj službi. I kad sam ja dobila taj dokument, tu vidiš, ja nisam se potpisala. Znači, neko je falsifikovao moj potpis. Znači, majka mora da se potpiše na toj prijavi, ta prijava ide u matičnu službu. To je sve lepo ispunjeno, kad sam se ja udala, gde sam živela, sve od A do Š. I to je poslato u matičnu službu i odmah istog dana se zavelo u matičnu knjizi rođenja. Ja nisam to dobila, ja sam prvo dobila ono od aprila. E kad sam dobila protokol porođaja, onda tu vidiš ko te porodio, ko je izvršio carski rez i vidiš koja je babica bila i tu vidiš sve, nigde ne piše da je dete umrlo, samo na kraju protokola piše da je dete vakcinisano BCG vakcinom i izašlo je 1. aprila 1975. Sad imaš onaj prvi, onu prijavu od 1. aprila, imaš porođeni protokol, sad tebi treba još. Sad ti ne znaš gde si. Nigde ne piše da je dete umro. Da, razumem. I sad kaži mi, recimo možda nas bude gledala ovaj video.
Pa sad ti meni kaži kako može ona, gde, kakav je njen, pošto recimo 47 godina, 100 puta je do sada vadila izvod svojih knjige rođenih, recimo ako živi u Kruševcu, kakav je njen izvod rođenih, ili ako živi u nekom drugom gradu u Srbiji, bilo gde, kakav je njen iz tog grada, iz te, mislim, kako, kakav je njen izvod? Njen izvod je totalno drugačiji. Znači, do 78. godine deca kad se rode nisu dobijala jedinstveni matični broj. Deca se prijavljivala u matičnoj službi gde žive, ne gde su se rodila. Ako je dete odneto 1. aprila u Kruševcu, upisuje se Kruševac, upisuje se 1. april, upisuje se roditelji koji su, zavisi na koji način su je uzeli. Da. Znači, ovo ti vidiš kao da je dete bilo naručeno, pa je 1. aprila. Da je dete bilo skoro mjesec dana. Da. Ovim istraživanjem saznala sam da su deca koju su oni sklonili bila na dečije odelenje. I odatle su i išli. Onda gledaš, na primjer, jedinstveni matični broj, isto tako. Deca nisu u 75. godine imala jedinstveni matični broj. Tek krajem 31. decembra 78. se uvodi matičan broj. I znači roditelji su bili dužni do 1983. ili 81. bili su dužni da uvedu dete, da dete dobije matični broj. Znači, dete moglo da bude u Kruševcu, ono će dobiti 1. april, nije bitno, roditelji lako se upišu, roditelji pravi se drugi, kad neko uzme tvoje dete, pravi se drugi upis u matičnoj knjizi rođene. Znači, onaj više ne važi, onaj stoji tamo. Ona je drugi, u stvari ona postane neko drugi sada. Ona postaje drugi. Zbog čega, kako sam ukapirala šta su radili, ukapirala sam sa dečakom koji je 71. odnet iz Jugoslavije, iz centra Srbije odnet za Švedsku. I tačno se vidi kako su radili i šta su radili. Znači, dete se zavodi pod tuđim imenom, pravi se usvajanje, mislim, dobija se drugi matični broj, sve red. Znači, do 78. godine, na primjer, moje dete, nosi se, sad može da se odnese u Ljubljanu, može da se odnese u Beograd, Novi Sad, Prokuplje, bez obzira. Tu se dete prijavljuje. Nema više veze ništa sa Kruševcem. Tu se prijavljuje dete, tu dobija boravišnu adresu, tu dobija 78. 80. 79. mislim 81. tu dobija jedinstveni matični broj. To moje dete, ta moja devojčica, sada kad ode u matičnu službu, ona će dobiti taj izvod. Ona neće dobiti onaj originalni izvod. Ona nikad neće imati priliku da vidi taj originalni izvod. Kada si ti bila ono 100% sigurna, sada su mi, znam da su mi dete ukrali, sigurno da sve ove godine sam živjela u neznanju u stvari, i ubeđena si da više nikada nisi posumnjala da dete je umrlo? 3. juna 2010. više ne postoji šansa da će neko da me ubedi i predsjednik Vučić da me ubedi da je moje dete mrtvo. Jer svu dokumentaciju što sam ja skupila, nema ni jedan dokaz da je opravdana smrt deteta. Znači, nema ni jedan. Čak sam dobila odelenski protokol, jer deca dobijaju broj majke. Kad se rode, deca dobijaju broj majke i to prati majku i dete. To je taj matični broj u bolnici, ne u matičnoj službi. Dete se zavodi, ja imam broj 1354. Ja sam dobila dokument da se moje dete vodi pod 1403. Moje se dete prijavljuje da je umrlo pro 1354, ne 1403. Postoje dva deteta. Zato ti kažem, neka oni meni dokažu, medicinski moraju da mi dokažu da je dete umrlo.
Da. A oni nemaju to. Da, i, primjer, onda počinje, ja... i onda počinje tvoja borba, je li tako? Tvoja borba počinje 2010. Pa, godine. 2010. I sad si sve radila i pokušala. Vidiš kako, prve dve godine sam ja jurila non stop za dokumentaciju. Što više dokumentaciju, što više dokumentaciju. I onda sam 2012. podnela krivičnu prijavu. Znaš. I te 2012. Uzela sam advokata u Beogradu, ne u Kruševcu, pošto su mi svi rekli nemoj advokata u Kruševcu da uzmeš, ništa neće da uradiš. Međutim, i sa tim advokatom ništa, dobili smo odgovor da možemo da se žalimo, nisu rekli da je zastarelo, nisu, nego može da se žalimo, ali moramo da navedemo konkretne radnje, konkretne vreme i konkretne ljude koji su obavili tu radnju, mislim, otmicu mog deteta. I kad sam ja otišla za Srbiju 2012. ja odem da vidim tog sudiju koji je odlučio tako i onda smo razgovarali i ja njemu kažem ok, ako ja vama kažem konkretnu radnju i konkretno vreme i konkretno konkretne ljude, to da. Znači da sam ja gledala kad su moje dete krali. Da. A on stane pa me gleda pa gospođo, pa ne znam šta da mi kaže. Pa vi meni tražite da ja vama stavim sve to, znači da sam ja gledala, šta ćete da. Mi onda vi? Tačno. I tako, onda je počelo, onda sam tužila bolnicu, pa sam tužila državu u Beogradu i to se vuče, zato što su falsifikovali dokumenta. Na dve prijave, ja imam dve prijave deteta. U prvoj prijavi je moj lažan potpis i babica koja je ispunila taj formular. U drugoj prijavi od 1. aprila, nema moj potpis. Prijava ide u matičnu službu, ali neko je falsifikovao babičin potpis. I onda sam se ja sudila sa bolnicom i dobila sam ih na sudu u Kruševcu. Da su falsifikovali dokumente. Razlog zbog čega su oni to radili, niko neće da ti kaže. Tu se završio, niko neće dalje da ide. Da. Najtragičnije je to što, na primjer, kad sam radila te krivične prijave i sve to, načelnik ginekološkog odjeljenja daje izjavu da je moje dete prihvatila babica Violeta Marković, koja je u stvari babica bila mom drugom detetu, a ne mom prvom detetu. I onda kaže kao dete je umrlo i to. I ja njemu kažem, ok, na osnovu čega si ti dao ovu izjavu policiji? Hoću da vidim ta dokumenta na osnovu čega si ti dao izjavu. Jer on kad sam se ja porodila, on je imao 13 godine, koliko je imao, 13 godine. Znači, ti sad radiš, sad si načelnik odjeljenja ginekološkog, ti možeš da daš neku istu izjavu policiji na osnovu dokumentacije. Ti ne možeš drugačije da daš, jer ti mene nisi porodio. Znači, ti moraš da imaš dokumentaciju koja podržava tu tvoju izjavu. Ja nikad nisam dobila tu dokumentaciju koja je to, ali u stvari moja babica koja je porodila moju drugu ćerku, on stavlja da je porodila moju prvu ćerku. Međutim, ja sam pronašla babicu koja je Miladija Čirković, koja je bila kad sam se ja porodila u operacionoj sali i ona je žena bila na suđenju i sve to, ali šta vredi kad oni i dalje ništa neću u bolnici da vam daju da ja mogu da vidim koncept ceo, šta je bilo od početka, šta je bilo do kraja. Znači, tu ima veliki gap, onaj, mislim, prazninu koju oni namjerno nam ne daju. Da. Znači, svaki tvoj pokušaj kasnije do današnjeg dana, naravno, je neuspješan. Pa a da li si negde imala nekog uspeha, bilo gde, da je negde su neka vrata bila otvorena, da si negde dobila pomoć, da neko te mogu da razume, da tvoje dete je jednostavno ukradeno? Pa slušaj, dobila sam pomoć na primjer, ja sam išla, počela sam na svačija vrata da kucam, znači gde sam stigla, čak sam otišla u Evropsku uniju, u njihove kancelarije,
5 puta bila na razgovoru i sve to. I oni su me povezali sa Šabićem, sa Jankovićem i to u zaštitnikam građana i to. Zaštitnik građana je 2013. otišao u Kruševcu i bio 2 dana povodom mog slučaja da skupi svu dokumentaciju. Međutim, nažalost, niti oni imaju mogućnosti da dobiju od bolnice svu dokumentaciju. Znači, uvijek je bio izgovor, bila je poplava, sve je uništeno. To sam čula, da za svuda, za svaki grad. To oni kažu. Međutim, ja sam došla do dokumenta gdje piše kad je 1992. godine je bila neki izliv, kao izliv u arhivi i onda su službenici gradske arhive išla kao komisija da nauviđa šta je oštećeno, šta je ništećeno. I ja imam taj izveštaj od 1992. gdje piše po odelenju, znači po svakom odelenju šta je oštećeno, da li je oštećeno. Dolazim do ginekološkog i kaže da je samo dokumentacija od 1979. do 1981. oštećena istorija bolesti. Ja tražim dokumentaciju 75. i 76. za obe moje ćerke. Oni kažu da je poplavljena. I to držiš dokumenat koji je zvaničan, koji je bila komisija, koja je išla na uviđaj i kroz celu arhivu, oni vama kažu no, kaže. I kaže, direktor bolnice kaže, 20 godina arhive je uništeno. Ali nigde nema zapisa. Niko se ne seća kad je to bilo. Možeš ti da zamisliš 20 godine arhive uništeno u bolnici? Da. To nije moglo da se izbaci sa jednom kofom. To su morali kamioni da dolaze, da izbacuju, da čiste. Niko se to. Čak je zaštitnik građana išao za vodovod i kanalizaciju preduzeće da vide da li oni imaju nešto zapisano, jer ako ima izliv kanalizacije, sve, oni su morali njih da zovu. Da. Nema ni kod njih ništa. Niko nema zapis da je nekad bilo nešto. Da. Pa to je stvarno strašno. I znači, tebi ni Evropska unija u stvari nije mogla da pomogne. Da li si bila možda kod predsjednika ili si tražila da odeš? Da, jedino što kažem ti, nisam išla kod Dačića, Nikolića i Vučića. Jedino to nisam stigla da zakucam na vrata. A ovi drugi, svi hoće da ti pomognu, ali sve to ide do jednog određenog nivoa i posle toga ništa. Očigledno se vidi da je to bio neki državni projekat. Yes. Znači, to se sad čisto vidi da to nije bila grupica nekih ljudi, pa uzeli bebu ovde, pa uzeli bebu tamo, pa naš par beba. Ne, to je bilo organizovano. Yes. Zbog čega ti kažem? Zato što kad sam počela sve to da jurim, ja sam prvo što sam otišla sam na groblje, da, pošto piše dokumentat, obaveštena rodbina, bolnička sahrana i bolnička sahrana. I ja sam otišla prvo na groblje da vidim gdje to moje dete sahranjeno. Ja sam dobila potvrdu da nema zapisano moje dete, da je uopšte bila neka sahrana. A s tim sam imala priliku, dali su mi celu knjigu sa groblja da listam. Ja sam listala od 1. januara do 31. decembra 75. Nema ni jedna jedina beba sahranjena. Znači, ni jedna jedina beba u Kruševcu. Kad sam počela sve to da tražim, došla sam do dokumentacije iz Statističkog zavoda Srbije da su u Kruševcu 75. umrle 96 beba. Od toga 46 beba samo u Kruševcu. Znači, tih 46 beba, od kojih je 30 bilo dečaka, 16 devojčice, to su morali da budu sahranjeni na Kruševačkom grobu. Da, upravo sam htjela da te pitam gdje su ta deca nestala, gdje su sahranjena. Zato ti kažem, to znači kad sam dobila iz Statističkog zavoda iz Beograda, da je
da su 96 beba umrlo 75. godine u kruševačkom porodilištu. Odlazim na groblje, nema ništa. Na potvrdi smrti piše obaveštena rodbina bolnička sahrana, koju niko ne može da ti objasni. Odlazim na groblje, dobijem knjigu, listam knjigu, ne da nema moje dete, nego nema ni jedne bebe. Ni one 96, ni one 46 koje su baš iz Kruševca. Znači, ali jedna majka koja je dete umrlo nije dobila svoju bebu da sahrani. Znači, ti 96 su trebali da budu na kruševačkom grobu. Da, da. Ali ja mislim da u to vrijeme, Ljiljana, takav je bio običaj da deca nisu uopšte davana roditeljima da se sahrane. Evo sad ću ti reći, ne kažem ja da, nego da bilo tako oni će da se pobrinu o tome. Hoću samo da ti kažem, ja sam se znači porodila 85. sa jednim detom i 89. sa Milanom i Majom, sa blizancima. Pazi, u to vrijeme kad sam se ja porađala, je bila javna tajna za ginekologe, Kruševcu, babice, da deca se kradu i da se deca prodaju. Da se deca to se daju. Već znalo, kasnije se već pričalo. Već se znalo, hoću samo to da ti kažem, da povežemo. Znači, od 75. do 85. kada sam ja rodila prvog dete i 89. kada sam ja rodila drugo dvoje dece, to je znači 15 godina, samo taj period, kaži ga. Znači, u to vrijeme se znači deca ne stajala su deca. To se dešavalo. Znači, vjerojatno i pre toga, pre tebe, posle mene, vjerojatno i dan danas, jer ja vjerujem da postoji to kao neki plan i ja znaš šta, hoću da dođemo i na to, da ti kažem da verujem, mada ti mnogo više znaš o to, ali gledajući mene, proučavajući te stvari, ja mislim da to nije samo Srbija, ne mislim na Jugoslaviju uopšte, nego da je to bilo u celom svetu masovna pojava. Jer postoji u Americi emisija, ako si gledala, dve emisije gde traže roditelje i decu i druga emisija gde žena otkrila onog ginekologa koji je preko 1000 beba vadio iz stomaka majici i rekao da su abortirale u 8. mjesecu, on je tu decu prodavao. Međutim, u Americi se mnogo lako to danas deca pronađu preko DNK. Zato sam htjela da pričamo i o tome i o ovim udruženjima i imamo vremena da pričamo, pa makar sve bilo u dva videa stavili. Zbog toga što je to sve mnogo važno da nekako pokrenemo temu da se to počne stvarno rešava. Jer ti znaš, ako ima DNK baza, a mi u Srbiji to nemamo, to bi se sve rešilo za jedan dan, dva dana. Pa, znaš kako, ne bi se rešilo za jedan dan, dva, zavisi od ko hoće istinu. Znači, mi imamo sad problema, imamo neko nerazumevanje među roditeljima. Jedni veruju u DNK, drugi ne veruju, onda deca da li veruju, ali deca ne veruju i zavisi koliko deca hoće da saznaju istinu. Znači, baza podataka je najtačnija pošto se nalazi u Houstonu u Americi i to je bilo, nema nikakav uticaj Srbija da može da menja rezultate i to je jedino trenutno najbrža istina koju mi možemo da saznamo. Zbog čega? Zato što mi posle 22 godine vidimo da Srbija uopšte neće da počne taj proces otvaranja dosijeja i to. I veruj mi, kažem ti, da neće nikad otvori. Možda greši, ja ti kažem možda greši, ali kažem ti da neće. E zna zbog čega? Kad sam 2010. počela da tražim svoju ćerku, ja nisam se samo koncentrisala na moje dete. Ja sam se koncentrisala malo šire. Proučavala otmicu dece, usvajanje dece. I onda sam videla da se to isto dešavalo u svakoj zemlji. Znači, nema zemlje u kojoj se nisu deca uzimala i u kojoj se deca nije se trgovalo deca. Razlika u nekim zemljama, na primjer Kanadi i Americi, Engleskoj, Škotskoj, znaš, bila je tih godina 30. 40. 50. 60. i 70. bile su te kuće koje su čuvale te devojke koje su ostajale trudne
One su bile pod katoličkom crkvom, one su tu morale, roditelji su ih odveli, pošto su bile maloletne, tu su ostavljali i oni su tu njima uzimali decu i ta deca su išla svuda po svetu. Ta deca su otišla u Ameriku, Kanadu, Nemačku, bilo gde. Što se tiče Srbije, Srbije je bilo organizovano. Znači, moralo je da bude sa višeg stadiju. Znači, moralo je da bude državni projekat. Znači, nije mogao jedan doktor samo da ti uzme dete. Jer, da ti kažem nešto, ti trebaš da ima... To je bilo organizovano ovako, kako ja vidim i kako sam saznala od drugih stvari i druge dece koje su usvajena i deca koje su izvezena u inostranstvo. Jedan projekat koji je bio pod državom i sad. Doktori su bili zaduženi da sklone dete i daju lažnu umrlicu. Sledeći ko preduzima dete su centar koji vodi tu brigu gde će dete da ide, kod koga će dete da ide. Matična služba je upisivala ono što je dobijala od bolnice, a posle od centra za socijalni rad, gde god je dete otišlo ili bilo šta. Policija je menjala adresu stanovanja i onda je došao jedinstveni matični broj koji opet oni izdaju. Znači, bila je jedna grupa, organizovana grupa. Nije to bio jedan doktor u Kruševcu pa je uhvatio jedno dete pa drugo, to je bilo organizovano. Znači, morala da je postoji jedna organizovana grupa koja je to radila. Zbog čega ti to kažem? Zbog toga kad sam počela sve to da radim i kad sam, ako možda si čula da je 2006. bio Akinti odbor i da su onda doneli zakon da se otvore radne grupe u svakom gradu i da se počne raditi na tome šta se dogodilo sa našim bebama. Znači, to je bilo 2006. Kad sam našla čoveka u Kruševcu koji radi u tome, on meni kaže, jeste, bilo je to sve, dobili smo naređenje da počnemo da radimo, da istražujemo šta se dogodilo, na primjer, s tvojim detetom, nečim drugim detetom i bilo koje majke u Kruševcu. Kaže, to je počelo da radi i onda je preko noći došlo naređenje da se to sve zatvori. Pa su uopšte radili ili ne? Nisu ni počeli? Ne, to se nije ni počelo raditi. I on meni kaže, to je došlo preko noći naređenje da se to sve zatvori. I on meni čovjek kaže, znaš šta, nemoj ti da gledaš, ne traži dete u Kruševcu, tvoje dete nije ovdje. Jer pod svim tim papirima i sve, deca nisu stajala u Kruševcu, na primjer rođena u Kruševcu, nisu stajala u Kruševcu. Deca su se nosila za Kragujevac, nosila su se za Niš, nosila su se po drugim gradovima, da bi ne bi postojala šansa, na primjer, kad ja rodim drugo dete, možda bude muško, da se ta deca spoje. Znali su oni tačno šta radi. Da, da, da. Znači, da li si je ikada pomisla da je možda dete izvezeno, da nije u Srbiji, da je negde van zemlje? Pa razmišljala sam to, da ti kažem nešto, razmišljala sam, ali nekako osjećam da dete nije otišlo van zemlje. Da, to sam baš, taj majka ima taj osjećaj. Ne osjećam, ne znam zbog čega. Sa svoj ovo istraživanja i to i sada, kad danas gledam i saznajem, veoma mali broj dece ode u inostranstvo. Naprimjer, ode po 3-20 dece u toku godinu dana. Znači, kolika je to šansa da baš moje dete ili nečije dete ode za inostranstvo? Deca su išla. Ako seća se možda priče, i ja sam to stavljala na Facebooku, bila je Nemica 70. godina koja je došla u Kruševcu i bila u porodilište, tu je živela, tu je spavala i to. Niko ne zna zašto je ona bila. I kažem ti, oni kažu da je bilo izvoz dece, ali ne toliko. Da, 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 i sada da. Isto, kad je organizovano i kao je javno i zakonski pokrin, od oko 17 dece je otišlo, na primjer, u inostranstvo. Nijena,
Da ti kažem nešto, možemo još da pričamo o problemima, pričat ćemo još ovo. Samo molim te ovo da kažem. Ja mislim da ću to na početku videa isto da stavim da kažem. Ako si ti kao majka osjećaš da tvoje dete živi u Srbiji, pa mnogo je lako da se tvoje dete nađe, jer ti tačno znaš, devojka, žena koja sada ima 47 godina i koja je bilo kada na bilo koji način posumnjala ili nikad nije možda progovorila, možda joj nikada nisu rekli, možda sada gleda nas, da ona treba da proveri i da se javi, jer pazi, Srbija ima samo 7 miliona stanovnika. Pa ja kažem to, ali slušaj, jeste to tako, to tako izgleda lako, ali nije to tako lako. Naprimjer, većina te dece koja su oteta, koja su nestala iz porodilišta i to sve preko noći usvojena. Sva deca koja su preko noći usvojena, znači nisu roditelji čekali onaj period par godina dok sve taj proces usvajanja prođe. Ta deca su usvajana preko noći. Znači, za nedelju dana, za mjesec dana, preko noći odvedena i usvojena. Znači, većinom te dece ne zna da je usvojena. Da, da, verujem. Ali sam gledala većina mnogo, hiljade, verujem i epizoda sam američkih gledala. Deci koja pa gledam i ja non stop. Da, non stop. I videla si sama da svako od njih je nekada pomislio, jer ne ličim na oca i na majku, razumeš? Oni su se drugačije ponašali prema meni. I, mislim, svako dete koje nije krv ista sa roditeljima koji su ga usvojili, gledala sam to, ono nema taj isti osjećaj kao da su mu roditelji. Ne možeš, ti možeš da menjaš detetu boravišnu adresu, jedinstveni matični broj, da. Možeš da ga odneseš na drugu stranu Jugoslavije, tačno, bivše Jugoslavije. Tačno. Možeš sve, ali DNK ne možeš da proveriš. Deca nasleđuju osobine roditelja, osobine svojih predaka. Tačno. Znači, ja sam čitala baš zbog toga što kažeš, ti gledaš emisije, gledam ja non stop, hoću uvek nešto više da naučim, šta bi mogla da pokušam. Gledam te američke serije i to baš o My Lost Family, My Izgubljena familija. I slušala sam jednog psihologa, dečje psihologa, koji čovjek ima jedno sigurno 50 i nešto godina, koji je napisao knjigu. On kaže, on je usvojen u Nemačkoj kad je imao 2 godine i odnet je za Ameriku. Kaže, od kako ja znam za sebe, ja nikad se nisam osjećao da pripadam toj familiji. Eto to, da. To sam htjela da ti kažem. I to deca znaju. Samo treba deca da imaju ono zadnje, znaš, onaj zadnji pokret da žele da saznaju više o sebi. Da. Zato ja kažem, i stalno na Facebooku forsiram DNK. Da, da. Ako deca... Ja isto, veruj mi, o toj temi, jer sam shvatila šta je suština. Suština je DNK i ja ne znam kako, samo onaj ko ne zna šta je to, ne može da, može da posumnje da to nije tačno. Jer sve moguće ubice na ovom svetu, u ovom trenutku, u ovom vremenu, mislim sada, sve su ih otkrili na osnovu DNK. Na Pikantu, na Saši. Posle 30 godina. Otkrili su čoveka u Americi posle 30 godina koji je pri 30 godina silovao žene, ubijao i to da. Sve. Posle 30 godina su našli su ga putem DNK. Da, ne njegov, jasno, sve znam. Ne njegovim DNK, nego su našli preko rođaka išli rođaka. Su... I to sam gledala, veruj mi. Jesi gledala? Gledala sam. Tako ja kažem. Znači, imate opciju, mislim, mi kao roditelji svi hoćemo istinu, da su naša deca, koje su naša deca. Deca, koliko ja vidim, neka se plaše javnosti, neka se plaše roditelja, osjećaju neku zahvalnost. Ja to sve razumem. Ja se osjećam isto, radila sam sa par devojaka DNK, nismo se poklopile, nažalost, ali osjećala sam se svakog minuta da ja rušim njihov svet. Da, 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 da. Osjećaš se nelagodno. Ja imam devojku s kojom sam radila DNK u Nemačkoj.
Nismo se poklopile, ali smo ostale veoma dobre prijateljice i bila sam u posetu u njoj i sve to. Zato ti kažem, razgovor sa tom decom, saznala sam kako se ta deca osjeća. Kaži mi, molim te, kako dođeš do te dece da sa njima uradiš DNK? Jer se oni sami prijavljaju. Oni se javljaju, ali javljaju se anonimno. Anonimno. Ja sam imala devojku iz Nemačke koja je rođena baš 3. marta 75. koja je usvojena u Nišu. I preko njenih rođaka sam, njeni rođaci su čitali moju priču i meni su rekli da je ona usvojena tad i tad. Čekaj, samo da kažemo ovo. Ako neka devojka razmišlja žena za to vreme, njen datum rođenja ne mora da bude ni 3. mart. Oni su menjali da... Da, zato primjer, možemo otišla... da kažemo 1985. ali to može da bude mart, april, bilo koji dan. Vidiš kako, zakon usvajanja je veoma... je van svih zakona. Znači, zakon usvajanja je van svih zakona. Znači, onaj koji hoće da usvoji dete i koji plati 40.000 američkih dolara da usvoje dete, on ima moć da tom detetu promeni sve. Yes, znači, može da promeni mu. Dete nema više ime i prezime roditelja koji su mu biološki roditelji. Znači, može da mu promeni datum rođenja, vreme rođenja, mesto rođenja. Znači, imaju tu moć, sa svojih 40.000 dolara mogu da promene sve. Ima roditelji koji, imam ovog dečaka koji je usvojen u Švedsku, oni su mu ostavili ime, biološko ime, od bioloških roditelja ime, ali su mu promenili prezime. Ali to sve zavisi od deteta. Znači, sve zavisi od deteta. Onda, znači, imaju mogućnost da menjaju sve. Znači, to je zakon koji je van svih zakona. Znam. To je takav sada, gledaj, zakon. Kada bi tvoja ćerka nas sad gledala i recimo šta bi ona, na osnovu čega bi ona mogla sada bez DNK da zaključi, da pomisli, možda je ova žena moja majka. Šta bi to moglo da bude? Slušaj, šta bi moglo? Mogla je neke sličnosti. Naprimjer, ja zato stavljam slike i moje slike i stavljala sam slike kad sam mlađa. Naprimjer, ona je sad 40 nešto godina, moje slike 40 nešto godina kad sam bila mlađa. Znači, moje ćerke i to... Mislim da je od tvoje ćerke mnogo važna slika da ti stavljaš. Verovatno su slične, razumeš? Jer mnogo je mala razlika. Pa da ti kažem, ne znam, moja rođaka, moja sestra od strice ima dve ćerke koje jedna ne liče jedna s drugom. Da. Ja i moja znači, sestra. Možeš... Tačno. Ja i moja sestra smo potpuno različiti. Tačno. Pa to ti kažem, ja i moj brat liči više na mog ujke, na ujku, a ja više ličim na tatinu familiju. Mm. Znači, zato ti kažem, moja sestra od strica ima dve ćerke koje ne liče jedna na drugu. Njena starija ćerka više liči sa mojom ćerkom nego da. Nego njih dve. Pa zato ti kažem, mnogo je teško, ali ako neka žena želi i sumnja i želi da sazna ko su roditelji i sumnja nešto, onda ne postoji na kraju krajeva ništa drugo, jedino ako je rođena to 85. to je najvažnije. Pa to je najvažnije. Mesec je bio mart, april, otprilike, ako nisu nešto drugo napisali. I recimo, DNK bi potvrdio kao 100% najtačnije. Vidiš kako, ja obično pišem, na primjer, ja pozivam i decu i roditelje da konstantno rade DNK u MyHeritage. Ti imaš opciju, ti ne moraš da staviš svoje pravo ime i prezime. Da. Ti ne moraš da staviš, ti možeš da staviš bilo koje ime i prezime, tebi MyHeritage ne zahteva da ti staviš uopšte tvoje ime i prezime koje nosiš sada u ličnoj karti i pasošu. Znači, ti imaš mogućnost da staviš, na primjer, Luna Mihajlović. Možeš staviš Ljiljana Mihajlović. Možeš staviš Luna Mihajlović, uradiš, napraviš profil u MyHeritage, uradiš DNK i tebi se automatski pojave svi rođaci koji su bliži, dalji, mislim,
I ti sad imaš šansu da ti odlučiš. Ja ne mogu, na primjer, ja ne mogu da odlučim za moje dete da li ona želi istinu ili ne želi. Znači, ona mora da odluči koju istinu ona želi. Ne možeš, to nisu više, nisu to mala deca, to su ljudi koji imaju izgrađen svoj svet, svoju familiju. Naprimjer, moja ćerka 47 godina, ona ima decu, ima familiju, ima svoj izgrađen svet, ima svoje vidike, svoje poglede na život. Svoju život, svoju porodicu, svoju decu, već veliko. Ne mogu ja sada da dođem i da kažem, znaš ti dete moje, ja sam tebi majka, ajde ovamo. Ne možeš ti to, to ti ne možeš. Ti imaš šansu da spojiš dva sveta koji nisu rasle zajedno. Znači, nisu se stvarala zajedno. Znači, ona ima jedan svet, ja imam moj drugi svet. Naprimjer, ja sam odrasla u Kanadi. Ja sam imala 24 godine kad sam otišla u Kanadu. Znači, ja sam praktično razvila moju ličnost i moje poglede i sve u Kanadi, ja nisam razvijela u Srbiji. Da. Tako i ona. Ona je živjela u tom balkanskom mentalitetu, pogledu na život, stvarala svoj svet, svoje vidike, svoju familiju u Srbiji ili Jugoslaviji, bivšoj Jugoslaviji, nije važno. Ali to su dva različita sveta. Mi koliko god hoćemo i ti sama znaš, živiš u Londonu i kad odeš nazad kući, ipak se mi razlikujemo. Da, ali znaš šta se nikada ne promeni? To sam gledala u hiljade i hiljade ovih emisija koje ja gledam i ti. Kada se majka i ćerka sretnu, taj odnos nikada nije hladan. To je takva toplina, uvek se razvije, da ja ne mogu da pišem. Da li ti veruješ da ja sam osoba koja nikada ne plače? Ne nikada, redko da kažem, teško plače. I kad mi je teško ne plače. Svaku epizodu sam otplakala. Ja, to su strašne. Ali ovo znam iz hiljade i hiljade epizoda. Čak više nema šta da gledam jer sam sve pregledala. Kada se roditelji i deca sretnu, nikada nije taj osjećaj, nikada nije hladan osjećaj, krv nije voda. Ne može da bude hladan. Da. Slušaj sad ovako, da ti kažem nešto. Ima čuveni rap koji peva ovu rap new muziku u Kanadu, u Americi, to veoma popularan, koji je imao je 35 godine kad je saznao da je usvojen. Znači, postao je veoma popularan pevač, bavio se rap muzikom i kad je imao 35 godine, zvao je roditelje i rekao hoću da pišem autobiografiju, hoću da pišem o sebi i počeo da pita gde je rođen, u kojoj bolnici je rođen. Znači, do tvoje 35. godine on nije ni znao ni u kojoj bolnici, njega to nije interesovalo. I kad je počeo roditelje da ispituju, oni su prvih par puta izbjegavali to, pa šta će ti to, pa nije to bitno. I kad je on bio uporan za to, oni kažu dođi kući pa ćemo razgovarati i oni njemu kažu da su oni njega usvojili. On je prvo preživao šok, odao se bio droge i alkoholu i sve, i onda je počeo da istražuje. I sad vidite, on je saznao igrom slučaja, isto je veoma teško, da ti u Americi dobiješ svoj originalni izvod rođenja. Znači, veoma teško. Sada su počeli su da menjaju zakone u Americi i samo 10 država u Americi su promenili zakon da deca koje su od 40. godine pa ono vamo usvojena mogu da traže originalni izvod. S tim što, na primjer, ako ja živim u New Yorku i državi New York, ja mogu i usvojen sam. Ja mogu samo iz države New York da saznam ako sam tu. Ali ako sam donet iz Floride, pa sam donet u New York i nekom usvoja, nemam šanse da saznam ko su mu biološki roditelji. On je imao tu sreću da su mu rekli roditelju koje bolnice, oni su njega odmah iz bolnice izveli i usvojili i rekli su mu koje bolnice. On je otišao u bolnicu, dobio je na tu caku što je bio veoma popularan kao pevač.
I onaj čovek niti mu tražio dokumenta, niti šta, kaže mu pa evo ti, ovo ti je tvoj, ko ti je rodio, majka i sve to. On je tražio tu majku par godina jer ona nije više živjela, bila je maloletna, rodila ga je bez muža i to, ona se odselila, ali hoću da kažem, kad je našao majku, prvo što je ga zapanjalo kad je otišao kod nje i rekao, ja sam tvoj sin, i kad je ona njega uvela u kuću, da sve knjige što je on čitao i što je on voleo, i ukrase i ornamente, sve što je on imao, to i ona ima. Hoću da ti kažem šta znači DNK. Yes. Ti možeš da menjaš, možeš da menjaš sve, ali to ne možeš da menjaš. Da, da, da. I hoću da ti kažem da je to najbitnije danas u ovo vreme sa medicinom, sa naukom, da mi iskoristimo tu mogućnost mesto da idemo da molimo Janka, Marka i u državi koja hoće da nam kao kaže nešto, ali 20 nešto godine baš neće ništa da nam kaže. Da. Ljiljana, da li se slažeš da napravimo malu pauzu pa da nastavimo Paši. Dalje i da pričamo o tim grupama koje u Srbiji sada su politička Paši, partija nema problema. I tako dalje, a na ovaj način ćemo ovdje da završimo ovaj video pa ćemo da nastavimo o istoj temi na malo drugačiji način da vidimo kako možemo mi da pomognemo sa naše strane majkama koje su izgubile svoje djecu na rođenju. Da, i čije su djece nestala. Pa se vidimo u sljedećem videu, dragi prijatelji. Važi, veliki pozdrav važi, od nas. Važi, pozdrav iz Kanade. Ćao. Ćao.